Klapa. Smrdi. A ti kad se smrduckaš, ja ti ništa, ništa nekaš. Kad ja smrduckam? I ja nekad smrduckam, pa svi nekad smrduckamo, šta? Dobar početak. Ćao, da li vi smrduckate? Sima, da li vi smrduckate ovih dana? Ne, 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 ovo je ispod svakog nivoa. Molim vas da počnemo sa... Tako je trebalo se zove da. Podcast. Zato što je tema... Tema je jako ozbiljna. Tema je iznad svakog nivoa. A, okej. Okay. I moramo se držati nekako, malo dostojanstvenije, da, majkomu. Produhovljena je tema prosto. Da, ajde reci koja je tema. Tema je Porfirijeva muzička top lista. Pošto je on bio na gostove sad na... Sad trebalo se čuje neka duhovna muzika. Mislim da ne morate to nek povacit će. Dobro. Ovaj... Dobro. Lori Anderson. Patriarh, a to za exit? Pa može i da se... Nastupa? Da, iznenadilo bi me da, bi re, da, da je rekao nešto tipa geta i tako to. Mogu je malo da savremeni. Nismo, da. Nismo još rekli šta je sve rekao. On je gostovao na radiju Beograd 202 i tu je u intervju pričao o tome šta voli od muzike i filmova i ovaj, između ostalog je za muziku baš onako detaljnu ovaj, neku... listu dao šta su moji omiljeni izvođači i ovaj albumi. Između ostalog su tu Arsen Dedić, Led Zeppelin, Leonard Cohen, Smack, Bob Dylan, Party Breakersi, Idoli, Korni grupa. Ništa iz ovog veka. Pa ima dobro, Party Breakersi. Ono, ovaj, znaš šta, kad... Pa ne, živ. Kad postaneš... Svi su živi, ali nisam rekao... Nisu svi živi. Nisam rekao ovaj... Ovaj da. Nije živ, ovaj nije živ, ovaj nije živ. Nisam rekao... Možda tako bira. Cane je živ, ali je iz ledenog doba. Da. Wow. Cane je iz prošlog veka. Venka. Da. Ovaj, da, pa ja razumem čoveka do nekle, jer znaš ono, kao u jednom trenutku prestaneš da pratiš, ne možda stigneš, a još kad postaneš patrijarh. Piši, čito sam istraživanje, u 33. godini prestaješ da slušaš kao Isus. Kao, da. To nije istina, ti baš slušaš novu muziku. Što ja. Više, ne da slušaš novu muziku, nego pratiš iDJ takmiče. Ali pratim ja sve. Ste mladolik. Ali on je Isus. Ne, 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 hoću da kažem. U prosjeku. Pratim ja sve to, ali nije ono kao da ću za sad da baš aktivno slušam. Nego više tako, prati da bi hejtovao. Prođe mi i dalje imam sve pre 33. godine, sve su mi isti neki bendovi koje volim. Kao ja imam pre 33. nisam preslušao još. Da, ali većina ljudi se zaustavi u tom periodu, da. Da. Ne, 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 istraživanje tako da imaš je pokazalo. Još koliko? A statistika kaže. Da. Da. Ja sam pre godina dana otkrila Harry Stylesa i ja sam sad potpuno ono, odlepila za čoveka. Za muzikom ili za spotovima? I likom i delom. Moram priznati da mi je redefinisao muškarca. Mislim da je neprimereno sad to da pričamo, pošto pričamo o Porfiriju. Pa i Porfiri je neki muškarac. On je redefinisao patrijarha. A, patrijarhat? Može se. Ali to neki običaj da patrijarh novi ode na radio da kaže svoju playlistu? Pa nije baš običaj, ali... Zašto ne dođe kod nas ovde? Nismo ga ni zvali. A, tačno. Ovo je malo tako pokušava da priđe i mladima. A meni, ja moram kaže da mi to okej. Pa jeste. Jeste, bolje je to nego da sluša, ne znam, nija Sinana. Ne znam što je slušao prethodni patrijarh. Meni je cool da nam je patrijarh cool, ali onda mi iznervira kad ima onakve izjave na društvenim mrežama, pa mapira u nastavnike i škole i kaže sad ćemo dobijemo sva vaša imena. To me baš iznerviralo. Zato što sam u fazonu, Porfirije, brate, cool lik. Ali zato što on gleda to kao malo... Balans. Kao tržišnu utakmicu, moderan je. Ne može, ne može, ne može. Mora da se opredeli, ili će da bude cool i da ga gotivimo, ili će da bude ono bez veze. Jer mi je ovo baš cool. Ovo je urbano, sve je urbano. Ja, na primjer, isto volim neki dvođače ovde baš. Harry Styles? Nema. Znači ste rekao Harry Styles? Ja bi odlepila, znači. Vidiš? Pa da. Glasala da. Bi za Porfirija. Pa jako malo je dovoljno da mu oprostiš. Moj patrijarh. Gde se glasa? Sljedeće. Se glasa za Porfirija. Gde se glasa za ovog čoveka? Da izađe tako. Jako malo ti je potrebno da samo neko kao dođe i da bude normalan koliko toliko. Ja sam odmah u fazonu kad je sledeći post. Ajde da ispoštujem čoveka. Nije čak ni normalan, nego da je privid normalnosti. Samo nešto prati, eto. Samo prati nešto da kao ovaj čovek je sigurno dobar zato što sluša. Pa ne, malo je kao čovek. Zato što da što sluša Harry Styles. Pa ne, nego da ima bre neke sad osobine ljudske, znaš, kao... Sluša muziku. Sad se daćemo ideju Vučiću, pa će onda napraviti playlistu. On se trudi, Vučić se trudi, ali svi vidimo da je nečovek.
Da, njegova playlista bila. Da. Apsolutno. Ne, ovaj... Sviđa mi se novi album Harry'a Stylesa. On ne sluša ništa novo, nego... ne bi imao što. Ja sam mator, ta čuda, to... Ja mislim da bih ono... zaista bih platio da vidim... A bih onda gotivila? Ne znam da li se sećate, on je imao... Pre bi se odlekao Harry'a Stylesa, a teško ga se odričem... Ali ako bi Vučić rekao da ga sluša, ja bi... Kad je Vučić bio mlad, imao je izjave kako voli Karla Koksa, ako se dobro sećam, Franz Ferdinand, isto tako da... Franz Ferdinand! Da, čitao je neku... Da. To je bilo pre 20 godina kad je postojao Franz Ferdinand. Da li dalje voli... I dalje to sluša. Da li dalje voli Koksa? Šta mislim... Ne, ja sam skroz ok, ne hvali elektronsku muziku, meni to je onako, ne, a ove druge nemoj da mi pipa. Znači, nemoj da prilazi. Nemoj da pipa Harry Stylesa. Patrijarh Porfirije je, pre nego što je postao patrijarh, on je bio duže vreme u... DJ. Manje poznat. Ali u nekom si. Pubu. Porfirix. Blizu si. Ovaj, bio je duže vreme u jedan od članova saveta REM-a, ili RRA, kako se to tad zvalo. Jeste, da. I on je morao da prati sve, bukvalno, sve medije, sve što se pojavi, pa uključujući i muziku. Da. I on je nekako vrlo je u toku. Da li je onda to znači da će Porfirije da podrži akciju Kreni promeni, da se ovamo srede ti reality show-ovi i ostalo? A nema čovjek sve da stigne. Nisam, aha, ovo da se izbace ovo... Pa dobro, on više nije u REM. Jer ako je bio u REM-u i zna situaciju, mislim, kapiram da nije ko Zekićka, nego je malo... To je Božja volja. Nije to Božja volja. Ja bi se tako vadio. On sad to sigurno prati, ali nema nikakav uticaj zato što nije više u REM-u. Da gleda zadrugu. Imao je pre veći uticaj na društvo dok je bio u REM-u nego sad kao patrijarh. Ima veći uticaj. Verovatno nije tačno. Okay, dobro, ali ja sam rekao... Ali šta sad, leto je. Rekao sam se dosta samopouzdanja. Leto to je najbitnije, je. Da. Pevaj. Hoću da kažem... Šta sam teo da kažem? Da pevaš, leto je. Zašto ne zovemo... Ne može da utiče na zadrugu. Ne može da... Mislite da bi došao u podcast? Da, to sam teo da kažem. Da ga zovemo... Ne, papa ne ide u podcaste, čini mi se. Ali ne ovaj može... čovjek išao na 202 kubije. Ne može da dođe zato što ne može da skine onu... imamo slušalice, kako će? Ne mora, ajde, napravit ćemo izuzetak. Nije to sada, može bez slušalice. Da. Okej. Okay. Nije, znači mi ćemo... Ne da prilagod... uvek to. Misliš kao kad dođe... Si ga vidio nekad bez toga? Bez neke kapice? Nisam ga nikad ni vidio ni s tim. Pa ne, to kad nastupa negde. Pa i ovo će biti neki svojevrsan nastup. A možda ima neku civilnu manju kapicu za podcaste. E, ne nosi bre on nikad civilno, on je uvek u dodarama. Uvijek je full, a? O, ja mislim da on ima i pidžamicu crne boje i kao dugačku. Niša spava s kapom. Nema šanse. Sa kapicom, ali ima on ovako. Nema. I ovde visi Krstić. Nisam sigurno ima. Koliko je ovo sada uvredljivo što pričate. Da nosi kapu. Što je uvredljivo, pa pidžamicu, normalno je da pidžamicu. Će... Logistički da. Razmišljamo kako da ga ugostimo. Pa čekaj, ako imaš patrijarha, sigurno ćeš da mu napraviš da, garderobu ako... i za spavanje i za kovanje. Ja sam njega slušao o Gapeu, bre. Bio mi okej lik. Bio je on i Cane. On i Cane i ovaj, kako se zove, Agape, Dekica. I Agape. Ovaj Jerotić. Srki Agape, kako se zoveš. Ja bih volao da, ako već dođe, da malo pušta muziku u našem podcastu. E, da, dakle stavimo tu i on kao pušta on muziku, kao... a mi pričamo. To bi bilo gotivno. Mada to nije ta muzika, baš kao Leonard Cohen. To bi bilo gotivno. Pazi, može da napravi neku malu pušku. Bilo bi gledano. Aha, da napravi kao ono Patriarh mix. Da, to. Nije loše to. I čekaj, ali ima sad da se skine ta njegova playlista negde? Znaš, mislim, ja nisam siguran, mislim da su ovi na 202-ci puštali kao u pauzama te pesme koje on kao pominjao i o kojima je pričao. Znaš koga nije naveo, a siguran sam da sluša? Azro. Severinu. Severinu? Da. Što bi slušao Severinu? Šta ti je? Pa, da. Zato što je on je drugar sa Severinom. Mislim da ne sluša. A mi zar više nisu drugari ili jesu? Ona njega ne voli. Pa ali sigurno su, je slušao nekad. A oni su sad nešto u ratu, koliko sam ispratio. Jesu sad u ratu. Ono ga mrzi, može se reći. To ne mora, mislim, morao bi da razdvoji on lik i delo Severinin. Ako je samo zašto je u ratu s njom, a ne znači da nema dobru muziku. Dobro, to mu je možda guilty pleasure. Dobro, ali... Sigurno slušaš nešto što nije na ovoj listi. Azra, 100% zapisat ću. Ne, svako ima svoju guilty pleasure listu, tako da... Misliš da je... Šta je sa 100%... EKV-om? Ništa od IDJ... video se. Šta je sa Cobijem i da kad smo već kod toga, šta je sa Rastom? Sluša. To bi bio dobar razgovor sa njim. Šta misli o ovoj nekoj muzici? I pa šta sad... misli o pesmi? Pa ima, učio sam je. Pričao je ono o Konstrakti. Da. O Konstrakti. Ali da punto, Konstrakta. Ne, pa ima neku emisiju gde... Ajmo malo kontraverznije teme. Radi reviewove. Krišom sluša MC Stojana 100%.
kako ide, malo voli genge, malo voli... dolare. Dolare, šta misli dolare, o tome? Šta sigurno bi imao nešto pametno da kaže kako to materijalno sad... Ja sve vreme pričam da bi Šone trebalo da ima muzički podcast ovde kod nas. Sa Patrijarhom? Da, da, to bih volao. Sa gostima raznim, ja jedan od gostiju Patrijarh. Ja bih gledao odmah. Mm. Tim pre što si ti satanista, o tome isto može da se razgovara. Da, to je isto prva tema. Pomahnite li satanista? Imate suprotno od relax teme nešto. Ne, nije mi jasno stvarno zašto ne razmišljamo u tim pravcima. Ja mislim da je jasno, ali ajde, možemo promo. Jel ima neko kontakt? A pogledaj, molim te, kakvu majicu ima, ovo neka... Neki demoni, bre, vidio. Bukvalno Isus. Zombi Sveti Sava, šta je? Jesus Christ! Pa da. Dobro, ali to sigurno i Patrijarh ima stav i o ovome. Da. Kad kažemo ovo, mislim... A dobro, na, voli on, ne znam, da mislim. Cepelin. Jel ima Cepelin neke takve? Pa, Cepeline su baš dosta optuživali za... Eto, vidiš. Samo kad puštaš unazad, ja mislim. Ali, ja, mislim, da, ja mislim da je Patrijarh dovoljno onako otvoren cool čovek da... Jeste, pa zato i kažem. Može da shvati da je to, na primjer, priča za Cepeline. Ne, naravno. Znači, napredujemo. Da su bez veze. Ne, da, ne, onog prošlog Patrijarha ne bi s njim pričao o muzici. Sad može pričaš o čemu god. Uskliknimo s ljubavlju, Bože. Znači ima to na telefonu. U pa kolima, da. Pusti to. A to je sad stereotip. Da misliš možda je imao cool, samo nije teo da kaže jer misli da ne treba da kaže. Da, kao sad Patrijarh samo sluša slovo ljubavi. Mora da bude kao... Ne. Ko sluša samo to? Slovo ljubavi ja slušam ponekad u kolima kada Bože, motam. Bože, Viktore, šta je samo? Eto, vidiš, njegova playlistu. Pa ne, ali ne slušam. Smiruje. Ja moram kažem da mi je okej okay neka crkvena... Kažem da svako ima neki svoj guilty pleasure. Ne, dok voziš, okej okay je, pustiš malo i... I smirujuće, da. I zavisi od atmosfere. Ako se voziš kroz neku šumu, onda nije preporučljivo. Što sam? Pravi, da, pravi ili onako... Ili kroz poplavu. Pravi malo lošu atmosferu. A da li može ta muzika da te smiri kad voziš kroz špicu ovde po gradu? Ono? Pa, zato tad služi taj radio. Okay, tad je super. To, da te malo ono... Tad je super. Da. Da. Ma da dobro, može opusti i pred spavanje, zato što onaj glas je isto umirujuć. Ali možeš svašta sanješ. Ne znam baš. Kao ona Calm aplikacija, tako najmijem. Bolje od Harry Stylesa svakako pred spavanje. E, ne pipaj mi Harry Stylesa, znači ne on bi, je... Iako ono... ima haljinu, neću. Isto kao i Porfiri. I kao Bowie. Sve isto. Hteo sam da kažem, to bez veze to. Da mi, nije to, slušaj me do kraja, još, ti bi da ideš kući i to je to. Da. Hoće lik kući početi. E, hoće sigurno biti dobro, slušajte ovo. Bolje je da... Ne tvoj najbolji čovek, samo čovjek ću da te početim. Čovjeka da kažem. The best man! Bolje je da pričamo mi sa njim, nego mi ovako da bulaznimo u praznu. Ja se slažem, da. Ja se slažem, ali to nisam siguran da imam vremena baš za podcaste. Da. Bio na 200 dvojica. Ajde, zove ga, ja nemam kontakt. Mislim da možda više gleda naše podcaste. Kako se nabavi kontakt? Pa jako lako. Ima Face. Ja na Instagramu. Pa evo, ima Instagram. Ima Instagram. Ne vodi on Instagram. I ako gleda ovaj podcast, neka nam se javi. I nek uplati u Patreon. Možem plati da neki dinar, šta ti teško. Mi plaćamo porez. Koliko ko da? Da. Onaj prethodni je dao 50 komšija, pa a ti vidi koliko hoćeš. Ako te nije sramota, ti daj manji.